Anđela Đuričić rešila je da započne novi život daleko od Beograda, ali i bivšeg dečka Zvezdana Slavnića koji joj je u potpunosti upropastio reputaciju. Veza sa njim je uspela da je svede sa omiljene zadrugarke koja je osvojila treće mesto u petoj sezoni na diskvalifikovanu osobu. Anđeli Đuričić su roditelji rekli da ne sme da ide u Beograd. Raskinula je sa Zvezdanom što ih raduje, a plan im je da njihova ćerka zarađuje novac iz Crne Gore, tako što će emisiju koju je dobila da vodi na jednoj televiziji snimati na Primorju, navodi izvor blizak porodici Đuričić. Kad je malo razmislila, rešila je da ih posluša, pa će zarađivati novaca da ne mrdne sa crnogorskog Primorja. Rekli su joj da će zaboraviti na sve njene skandale, ali su imali jedan uslov, da se kloni Zvezdana, kog će smatrati samo greškom u njenom životu koliko nastavi dalje bez njega. Anđela zbog toga neće dolaziti u Beograd narednih nekoliko meseci. Fokusirat će se na porodicu i posao. Roditelji su joj rekli da obriše njegov broj telefona i da ga izbriše sa mreža, što je ona i uradila. Majka i otac brinu za Anđelinu bezbednost jer je Zvezdan nasilnik. Smatraju da je neophodno da prekine svaku komunikaciju, a da li će ih poslušati na duže staze, pokazaće vreme. Anđela se, podsjetimo, juče oglasila povodom raskida veze sa Zvezdanom. Dobije mnogo poruka vezano za raskid i da li je istina. Istina je da smo raskinuli, prolazim težak period ponovo. Verujem da i on prolazi kroz težak period, pa vas molim za razumevanje, bez nekih preteranih poruka i poziva. Vaša Anđela, ljubim vas sve. Trenutno sam posvećena poslu i porodici, to je sve što me zanima. Napisala je Anđela tad na Instagramu, pa za hype navela. Došla sam bila do dna, sinoć sam bila sa drugaricama. Ženske priče i tračevi, voće, kokteli, baš mi je to trebalo. Treba mi društvo koje nije reality društvo, nisam znala da su prijatelji uz mene. Stalno su do mene dolazile lažne informacije u realityju. Moji se nikad nisu odrekli mene, kad sam padala sve jače su bili uz mene. Presrećni su roditelji sad zbog ovog svega što idem u nove pobede. Izabrala sam svoju porodicu, svoj mir i svoju budućnost i sebe na prvom mestu. Želim da budem prava Anđela, da sebe izgradim u pravom svetlu sa ljudima koji su me vredni. Dobre stvari su krenule da mi se dešavaju i zahvalna sam što sam krenula pravim putem. Ja kad odlučim nešto, to je kraj. Sad idem u neke nove pobede.